Poštovani pratioci širom planete, počelo je suđenje Novaku u Australiji. Ide u pravom smeru za sada. Malo je kasnilo, ali je sve opet onako kako bi trebalo izaći sa pozitivnim ishodom. Među vremenu mnogo je njih koji su ga podržali, ceo svet faktički. Trebalo je biti uživo, praćenje suda, ali kažu da je zbog velike zainteresovanosti onemogućeno i pao sistem. E sad, koliko je tačno, ne znam, ali ispred mene je još jedan članak koga sam podržala tokom prethodne 2-3 godine. Naš istaknuti fudbaler i trener, sportista Siniša Mihajlović, koji je stao uz Đokovića i tvrdi da Novak nije kriv. Namjerno su od njega napravili antivaks heroja. Vest je izašla 9.1. u 20.42. Srpski fudbalski trener podržao najbolji tenisera na svetu. Tvrdi da ne snosi ni promil krivice za sve ono što mu se dešava u Australiji. Trener Bolonje i srpski fudbalski stručnjak smatra da je sva odgovornost na organizatorima Australian Opena. Pravila su pravila i treba da se poštuju, ali nezgodna situacija. Po meni krivi su organizatori. Morali su da slede smernice vlade i ne garantuju Đokoviću da može da igra. Ako je već otišao u Australiju, to znači da su postojali medicinski uslovi da mu daju izuzeće, kazao je Mihajlović. Siniša Mihajlović se 3 puta vakcinisao protiv COVID-a i slovi za osobu koja se zalaže za vakcinaciju. Međutim, ne smatra da je Novak pogrešio što je nevakcinisan došao u Australiju. Ja sam za slobodu izbora, koja ipak može da ima neprijatne posledice. Po meni, Novak je žrtva i nije odgovoran za ovu zbrku. Besmisleno je da najbolji igrač sveta bude zaključan u hotelu za deportaciju, čak i ako to baca svetlo na stanje onih koji traže azil. Morali su da poštuju pravila. Svojim činjenjem samo su napravili od Novaka antivaks heroja, istakao je Siniša Mihajlović. Apsolutno se slažem sa Sinišom, velikim borcem, velikim sportistom, čovekom sa reči i čovekom snažne volje i sportskog duha, fair play. Ugledajte se. Kako sam prethodno i komentarisala prvi, drugi, treći, četvrti, peti dan, sad već ulazim u 6. dan, kako je Nole tamo u tom smeštaju, u tom hotelu bio, u Australiji, u Melbourneu, i kada sam rekla da su obojica poznak jarac. Siniša je riba jarac, Nole je blizanac jarac, obojica sa mesecom u ovnu, u trećem polju. Obojica snažnog duha i borbenosti. I lepo je što je Siniša dao podršku. Neko ko je izuzetno cenjen u sportu, kako u svojoj zemlji, tako i u celom svetu. Mogli biste reći koliko je on slavan u svom tom fudbalskom sportu svetu, toliko je Novak u teniskom. Nadam se i očekujem po zvezdama pozitivan ishod, pa i neka tako bude. Svako dobro, dragi moji. I ne delite se na antivaksere i vaksere. Ovo je samo bila jedna drugačija priča sa drugačijom namerom ili već, kako je rekao Siniša, pravila su pravila i treba da se poštuju.
i da su svemu tome krivi organizatori. Neka tako i ostane. Idemo dalje pratiti. Možda se i uključe.